Dobro veče, dobrodošli. Ovog utorka imam baš specijalnu ekipu u smislu važnosti, u smislu što se ti ljudi ne pojavljaju baš često kod mene u emisiji, što ipak ne dolazi baš kod svakoga, ne dolazi često predsednik Republike. Jedan vrhunski sportista kog smo pratili dok je postizao fantastične rezultate na terenu. Sad ću vidjeti šta će da radi kada se povukao sa terena. Jedna mlada pevačica koja niže hitove, jako lepo peva i uvek se nešto zanimljivo dešava kod nje. Jedna vrlo zanimljiva kombinacija, ali krenut ćemo redom. Na samom početku, kako to nalaže neki protokol, običaj i uopšte se kako bi trebalo, da pozdravimo predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Dobro večer, predsjedniče, izuzetno mi je drago i velika mi je čast što ste večeras. Hvala što ste me pozvali. Izvolite, sedite. Nadam se da se osjećate ugodno u studiju. Kao i uvek, kad dođem kod vas, došao ovaj drugi put, ali bit će prilike još koji put. Daj Bože zdravlja i dobro glasanje. Kako ste ovako? U tome sam ja. Starački. Starački? Starački, ali dobro. Koliko ste brzo stigli do Šimanovaca? Pa jako brzo, znate, saobraćajnice su se izgradile, Srbija se gradi. To više nije kao što je bilo pre 10-15 godina. Evo, recimo, znam kada ste vi počinjali da radite na ovoj televiziji, to je bilo, ako se ja dobro sećam, 2001. godine. Tačno. Putovali ste iz Šapca do Beograda. Koliko vam je trebalo vremena tada da stignete? Pa jedno sat i po, tako malo jače. Koliko vam je sada potrebno da stignete do... Pa evo, realno 35 minuta možda. Pa vidite, draga publiko, to samo dve stvari mogu da znači. Ili da je Ognjen prekoračio negde brzinu, ili da je nabavio dobar auto. Pa ima malo i jedno i drugo, da vam kažem. Malo i jedno i drugo, mislim. Kupio sam bolje auto i malo sam brže vozio. Šali se, naravno, brze saobraćajnice, sve je brzo u Srbiji. Pa jeste, sad sam iskoristio do Šapca jer se ne plaća još uvek putarina do 1. januara i onda kapiram da ne mere, ali neću, ne mere onu brzinu, pa ali neću da... Ja, ako nešto treba sredit ćemo, nije prvo. Hvala lepo, nadam se da je ovo čula policija. Da vas pitam, na što ste najponosniji od onoga što je urađeno do sada? Pa iskreno, na sve sam ponosan. Ne samo ja, nego mislim da bi građani Srbije trebali da budu ponosni na sve što je urađeno u proteklih 12 godina. Počeo, kao što smo nabrali, od saobraćajnica, bolnica, vrtića, škola. Obnovljeno je na desetine i desetine škola. Beograd na vodi, dobili smo jednu fantastičnu Sava promenadu. Nešto na što bi nam i mnogi velike svetske metropole zavidjele. Tako da mislim da svako ko kaže da to ne valja, verujte, ne misli dobro Srbiji. U Beogradu na vodi, ali imate neku omiljenu zgradu ili su vam sve jednako dragi? Sve to meni, sve su mi omiljene, sve su mi omiljene. Znate kako je ruglo tamo ranije bilo. Sad je prosto zadovoljstvo da prošetate sa prijateljima, porodicom, da sednete u neki kafić i uživate u prelepom pogledu. Jeste, moram se složiti s tim, stvarno izgleda prelepo i kad se prelazi preko mosta, ako se gleda, snima, vidi stvar, stvarno izgleda fantastično i na tome sve čestitke. Ja moram kažem, bio sam tamo, to sad sve vrvi od stranaca, evo. Ja sam ušao u zgradu, priča se ruski, kineski, Indijci, Englezi. Znate kako, pa ljudi iz celog sveta su prepoznali ono što mi radimo. Tako da, mnogo brže prepoznaju nego ljudi koji su ovde. Tako da, meni je drago da dolaze strani turisti, drago mi je da sve više i više naroda ima koji dolazi ovde u Srbiju. Pa šta ćemo ako masovno cela Evropska unija pređe ovde, šta ćemo da... Pa sad kako, ja sam jednom u šali rekao da... Toliko napredujemo da cilj Srbije više nije da uđe u Evropsku uniju, nego da Evropska unija uđe u Srbiju. Ne mislimo teritorijalno da uđe u Srbiju, nego ljudstvo, ako da uđe u Srbiju, da se zemlje Šengena odreknu eura, da pređu na dinar, jer dinar je jedna od, pokaže, najjačih valuta trenutno u svetu. Ajte, da će Bog da to bude tako. Pa verujte mi. Znam da zaista puno radite, ili dalje malo spavate? Pa evo mogu reći, u proteklih 7 dana, ako sam spojio 10 sati sna, ali dobro. Bitno je, meni je bitno da ovi ljudi ovde koji sede, a vidite koliko mladog i lepog sveta ima, meni je bitno da oni mirno spavaju.
Meni je bitno da se oni naspavaju jer da znaju da ima neko ko je tu za njih, koji čuva i ko radi za njih. Da čujete, bravo. To je najvažnije. Biće prilike, naspavaću se. Biće prilike. Moram da vas pitam, evo, pošto, evo, rekao sam, dosta se trudite i posvećeni ste maksimalno. Ko su vam omiljeni saradnici? Ne možete sve sami, pretpostavljam. Da se neko ne naljuti, ali prijatno mi je iznenadio jedan, evo sada kad ste to pomenuli, prijatno mi je iznenadio Aleksandar Šapić. Evo, moram njega da pomenem. On je bio jedan vrhunski sportista koji se fenomenalno snalazio u bazenima, savladavao sve protivnike i prepreke koje su bile ispred njega i nekoliko puta je bio najbolji sportista na svetu. Imao sam mali strah kada sam ga ubacio u ove neke druge vode. Kako će tu da pliva, međutim, mogu da vam kažem da sam fantastično snalazi i da je dobar plivač i u bazenu i van bazena. I vidim, i odlično je plivo kad je pukla cev ova bila na Bežani i odlično se snašao to. Pa boj, zapušio je. Zapušio je i, znači, plivačke sposobnosti je i tu pokazao. Da, a ili imate nekog neomiljenog saradnika? Ko je manje drag možda? Ne, nema. Svi koji nisu valjali su, hvala Bogu, otišli i neka im je srećen put. Je li tako? Tako je. Dobro. Da vas pitam, evo, u medijima u poslije vreme stvarno su odjeknule i ove vaše reklame sa vašim dvojnikom i znate šta me zanima, kako ste izabrali dvojnika? Ja ih ne biram nikog, sam bi se javio. Sam se javio? Sam se javio i simpatičan, dečko, mislim se Čoda zove, tako? Jeste, Čoda. Simpatično, mislim, lepo on to radi. Za sad, pristojan je. Lepo radi, sviđa mi se. Mogu da kažem da me oduševio nekim svojim imitacijama. Da. A hoćete li vi koji znate zašto se često koriste dvojnici u inostranstvu, ono, kao glineni golubovi da se poturi, da krene autom, da misle da ste to stvarno vi? Pa znači, mislio sam da me odmeni negde da se ja odmorim, da putuje, ali ja ti dali ste mi dobru ideju, tako da možemo negde da ga poturimo. Dobro, ja sam samo ovako što i šale rekao. Ne, usvajamo. Usvajate ovu ideju? Usvajam ideju, nije loša ideja. Ali da kažem, evo sad i meni je ovako dobro ide, pošto zaista ne znam da li neko ima boljeg dvojnika, vi sad možete budete na dva mesta u isto vreme, što pre ipak niste mogli. Uvijek se ne mogu da budem i na više mesta u isto vreme, nego niste pratili ognjene. Nemojte ta pitanja, molim vas. Izvinite, onda ja sam mislio da u redu. Da li imate omiljeni sendvič? Pa imam. Duši, ja samo jedan jedini sendvič i jedem. Koji? Pa to je sendvič u pola hleba sa dve, eventualno tri kriške parizera, malo majoneza. I to služim i meni i mojim prijateljima. E sad, imam i recept za one koji me malo manje vole, to je isti takav sandvič, samo gledam da im zabiberim, onako, malo da, čisto malo da osete. Da bude zrađenje kad se zagrije. Da bude zrađenje kad se zagrije. Kako reagujete kad vas neko parodira? Evo, videli smo da postoje razne vaše imitacije i to. Pa, meni je to krajnje simpatično, sve dok to ima neku meru i dok je to simpatično i narodu i dok se ne zalazi u neke dublje priče. Zašto da ne? Ja volim šalu na svoj račun. Pa ko ne voli da se šali na svoj račun? Pa normalno. Ko ne može na svoj... Jer vi volite na svoj račun da se šali. Pa volim, šta ću, ja i moram. Znate vi neku šalu na vaš račun da kažete? Pa znam ih mnogo. Kažu, kad sam se ja rodio, nisu znali da me stave u krevetac ili u gnezdo. Evo, kad ću se dotakli imitacija i parodija, na šta bi morao imitator da obrati posebnu pažnju ako vas pokušava da imitira? Pa ništa. Ako mislite na ovog što mi imitira, samo nek ostane isti meni. Nek se ne uobrazi, nek se ne pokvari. Znate, čim nekom date tu slobodu da vas imitira, oni se malo uobraze, malo se pokvare. Ja vam želim da ostane isti. E pa dobro, to je lepa poruka. Da se vratim još malo na neka politička pitanja. U ovoj reklamnoj kampanji ste išli od vrata do vrata. Da li nameravate pokrenete kampanju za natalitet od vrata do vrata? Odlično pitanje, Ognjene. Ne znam kom vam ga je napisao, ali odlično, odlično pitanje. Vidite, za razliku od prethodnih kampanja, ove godine baš radimo na produktivnosti i na našem natalitetu, jer je potrebno da se Srbija što više ekonomski i društveno i porodično razvija. Vi znate da sam ja do pre par godina pričao da je najveća reproduktivnost tih mladih bračnih parova do jednog trećeg, četvrtog sprata. Ove godine sam ja lično počeo da obilazim ljude koji žive od petog sprata, pa naviše u tim više spratnicama,
da ih pitam šta mogu da uradim za njih, da i oni budu jednako produktivni kao i ljudi na nižim spratovima. I došli smo do dva veoma važna rešenja. To je, u jednom trenutku će se zameniti, pa će ovih koji su na nižim spratovima pomoći ovima da siđu na niže i napravit ćemo, kao što imamo brze puteve, napravit ćemo i brže liftove da oni što pre dođu do svojih kuća, da imaju više vremena da se posvete sebi. Dobar plan. Da li će biti nove novčane pomoći, ove bile od 100 evra i odakle nabavljate novac za to? Svi pitaju, kako god izađe na ulici, neko pita imaš li pare, predsjedniče, daj mi pare, daj mi 100 evra. Nemam, istrošio sam se, ljudi, Božić, nova godina. Što sam imao, dao sam, ali dobro, nikad se ne zna. Ja sam štedeo pare i kao mali štedeo sam pare i sada. Tako da bit će, dragi građani, za vas. Sačekajte malo da prođu izbori, da vidim kako ćete glasati, pa ćemo vidjeti. Znači, okej. Koji vam je omiljeni opozicioni političar? Pa, nemam ni jednog. Znači, delo je smešno. Da kažete, opozicija, za mene opozicija ni ne postoji, ali... Omiljeni opozicioni, pa nemam ni jednog, svi su oni isti. Svi koji su eventualno nešto valjali su prešli kod mene i... Više nisu. Ali evo, mogu da kažem, recimo, interesantno bi možda bilo i publici da čuju, ko ne bih voleo da mi bude protiv kandidat na nekim izborima, da se kandiduje, da bude u redovima opozicije, to je ova Aleksandra Prijović. Sad, verovatno ste svi pitati zbog čega, pa zato što je ona jedina uspela da napuni više puta arenu ove godine nego ja. Tako da vidim da ima dosta fanova. Ok, pa to je racionalno razmišljanje. Ali probat ćemo da i nju privučemo. Evo, pošto imam ja još neke goste, rekao sam da će se uskoro pridružiti. Spita, omiljeni sportista, sportistkinja. Pa ima ih više, da se neko ne naljuti. Naravno, ovi vjerojatno što su vas podržali. Dobro, imate i ljudi koji me nisu podržali, koji su stvarno vrhunski sportisti. Ali, recimo, simpatičan mi je onaj Janko Tipsarević. Recimo, žao mi ga, on je imao peh jedan u svojoj karijeri što se povredio, pa nije uspio da postigne toliko vrhunske rezultate kao što je trebao, kao što sam ja imao peh sa koronom i sa tim nekim nesrećnim stvarima u inostranstvu koje su se dešavale u vidu tih ratova i ostalog što su nas sprečili da se razvijemo brže nego što treba i kako smo planirali. Sportistkinja, pa recimo, ajde ne bude Aleksandra Vuleta Španović. Aleksandra, ja sam je Aleksandra. Zbog Prijovićke mi je ostalo. Da, zbog Prijovićke mi je ostalo. Ivana Španović, jer recimo ona je slična meni. Kako ona preskoči te protivnike i preskoči normu, tako da ću ja sad na ovim izborima preskočiti sve protivnike i preskočiti tu normu od 50%. Bravo, bravo. Bravo, ovo je jedan lagani uvod, nastavit ćemo priču, ali sad ću zamoliti... Može vama bio lagan, meni nije. Jel da, pa dobro, mislim, ovo nisam još postao nekad baš od teška pitanja predsjednika, ali evo, malo ćemo lakšati. Janko Tipsarević i Tijana M. Ajmo, prvo dama, može Tijana. Dobrodošla. Evo, izvoli, pored predsjednika, nadam se da ti je ugodno. Janko, dobrodošla. Evo, izvoli, sedi. O, iznenađenje, tamo sam vas pomenuo malo pre, nisam ni znao da ste vi gosti. Tu, smestite se. Kako ste mi, jeste dobro? Boga mi, sjajno. Sjajno? Sjajno, sjajno, nikad bolje. Tijana, ti? Pa malo umorno, dosta se radi sad pred novu godinu, je haos, ali... Držimo se. Dobar, pevat ćeš na malo, vidi imamo klavir tu sve. Normalno. Nisi spavala celu noć, pretpostavljam. Pa radila sam do kasno, ali držim se. Držiš se, dobro, znači glas ti radi. Da. Janko, karijera bila fantastična. Bila pre mnogo godine. Pa koliko? Četiri već. Pre četiri godine? Pre četiri. Pre četiri godine i pre jednu 10 kila. To se te da pitan, kako ide? Ima sam da pitan, kako ide akademija i kako idu kilogrami? Pa... Kilogrami ne idu baš sjajno, ali akademija ide dobro. Proširili smo se na nekoliko mesta, Meksiko, Nemačka, Dubaj, Grčka. Otvaramo početkom godine najveći centar za šljakaste terene u cijeloj Aziji. Nadam se će dobro da šljaka taj teren. Nadam se će dobro da šljaka, da. U Aziji? U Aziji, Fuzhou provincija. To je 2 sata južno od Šangaja. I druga ova
firmica jako lepo radi sa luksuznim hotelima i country klubovima. Imamo preko 20 country klubova, preko 20 hotela i 3 country kluba. Gde imaš svoje terene u okviru? Da, da. Radimo sa... Bože, ovo zvuči kao neki plug, ali stvarno mi to nije bila namera, ali sve u svemu ide se jako lepo. Pa ne, dobro je, drago mi je, jer ono, znači, pratili smo te maksimalno kada je bio sport, onda se povukao, ljudi nisu znali gde je, ja sam čuo to za tvoju akademiju i da te pitam, rekao, jer to ipak nije mala stvar biti na takvim mestima. Zadnjih par godina je stvarno, sad ne da kukam, ali je bilo mučno jer u 5 godina sam imao 8 operacija. I onda ceo taj proces treniranja i vraćanja je postao onako ne baš sjajan. Ali dobro je da u tih 5 godina, doduše i ranije, jasno sam znao da želim da ostanem u sportu, da se bavim tenisom kroz ovaj ili onaj način i pomoglo mi je jako puno da donosim neke odluke kad sam imao više vremena. A reci mi, prelazak u politiku? Glavni razlog, iskreno, je bio naš, evo ga sedi, predsednik. Hvala u srcu. Molim vas, aplauz za Jaša. Predsednik Vučić, ja sam, pre nego što sam se odlučio da budem deo SNS-a, ja sam, nije to odjednom došlo, ja sam 2 godine po kući išao i pričao, Bože, šta radi ovaj čovjek, kako je Srbija nekad bila, a gde je sada, kako to strana politika, kako to on uspeva da balansira. I bukvalno od supruge Biljane je došla ideja, pa šta pričaš? Ajde, preduzmi nešto. Da, što se ne aktiviraš. Ajde nešto. Ali uvek, znate kako, sportisti i nekako da li sam ja za politiku ili nisam, još uvek ne znam da li jesam, ali odatle se izrodilo to isključivo samo zbog njega, iako sam upoznao fenomenalne ljude u proteklih 8 meseci u partiji, ali zbog njega, njegovog načina vođenja ove zemlje i vrednosti, sam odlučio da budem deo ove priče. E pa dobro, svaka čast, bravo, srećno, mislim, da budeš uspešan kao što si bio, vidi, i pola od onoga što si u sportu napravio. Izvijete što smo rekli na srećom da niste videli onog imitatora. Da, možda bi se predomislio. Možda bi se predomislio. Dobro, jel imaš vremena za igrice koje igraš? Ej, pričali smo o tome, isto kao i ti, ja lud sam bio za video igricama. Skyrim, pretpostavljam. Ne, Warcraft ranije, a sad League of Legends. A ti si to igraš. Ali 2 dece, posao, kuća, posao, posao, kuća. Kuća, moraš da to sad smanjiš. Da. Dobro, vidjet ću da li si u formi. Šta si, operacija ili noga u pitanju? 2 na levom stopalu, oba kolena, obe zadnje lože i levo rame. A to je sad izgovor, pošto hoću ti zovem na jednu malu mini partiju stonog tenisa. To mogu, to nema vađenja. To nema vađenja? To ne mogu se vadim na operaciju. To ako me dobiješ, bolje si, nema šta. Ja nikad nisam igrao stonog tenisa, ali ću dati sve od sebe. Ne, ne, daću sve od sebe zato što ja mogu da... Košarka, futbal, rukome, to su ovi sportovi, ali bacimo sad jedan mali stoni tenis. Prego što spremimo sto, ovde da te isprava. Tijana, osim nove pesme koja zove Nova religija. Tako je. Jako zimni spot, onako baš je... Jeste drugačije od svega što je do sada kod nas, da kažem. Onako. Da, baš, baš je na ivici. Iznadio me ta ljubavna priča. Tek sam teo te zovem, izašao ti Vuk Mob zajedno, pap, raskinuli. Kad pre? Pa, mislim, to je sad, ni tamo ni vamo da kažem, ništa se zvanča i ne zna. Vidjet ćemo šta će biti. Mi smo svakako super odnosima, nismo se ni posvađali, niti bilo šta. Što je rečko, smoli ste se sad, niste zajedno, ali se čujete? Pa čujemo se. Svaki dan. Svaki dan se čujete? Da. Tako da ne znam šta će biti, ne bih ništa ja sam zvanično rekla. Tako je, vidjet ćemo. Možda se venčamo, a se ne vidimo, a možda i ne bude, pa ćemo da vidimo. To je sad sve moderno. Dobro, spremno si malo na peš, a da li si spreman za jedan mali... Predsjedniče, molim vas da ispratite da li je ovo sve regularno, jer ko izgubi poen mora da odgovori na pitanje ovog drugog. Ja se više razumijem u košarku, ali ajde. To ćemo tek da vidimo u nastavku ove emisije. Janko, spreman si? Primicači, noge, stop, sve ok. Veliki aplauz i idemo na stoni tenis. Da li sam izabrao pravi sport? Mislim da nisi, ali vidjet ćemo. A čekaj, ti kao teniser, znaš da igraš stoni tenis, pretpostavljam? Nemam pojma. Samo ti bilo jedan pritisak. Znam nešto, ajde. Pa zašto držiš reket? Jedan prstom ili dva prst? Kako držiš to? Ovako. Kako me Karaš učio? Ovako.
Karakašević. Učio tebe Karakašević? Ako ne. Baš sam se prevario. Okej, ko dobije bod, postavlja pitanje. Tijana, čita pitanje. Tijana, pitanje broj dva. Sa kim od kolega nikada ne bi popio kafu? Uf. Brat. Najgore pitanje koje postoji. S kim kolega nikada ne bi popio kafu? Kolega. Uf. Čemu na reklame? Sa Sarapom, zato što mi ne pijemo kafu. Nek' bude to, neće da bude tako. Ajmo sljedeći. Kako, brate, svaku vratiš? Daj, zapni malo, vidio. Opet. Opet ja, kako sam se upropastio. Broj četiri. Broj četiri. Zbog čega se kaješ u životu? Što nisam završio prvi fakultet. Pošteno. Pa dobro, istorija. E, nije, ovdje nisi lepo servirao. Nisam servirao lepo. Servirao lepo. Ne. Ajde. A kako svaku vratiš? Daj da ja serviram, možda da servira. Daj mi vam. Ali prvo da odgovoriš na pitanje. Daj mi da vam. Koji broj? Šest. Idemo, 2, 4, 6. Koju tetovažu bi skinuo sada možeš? Da li uopšte imaš tetovažu? Imam ja tetovažu, a to je bilo pravo pitanje za njeg. Koji bi skinuo? Pa ne bi nijednu skinuo, treba dodam još jednu, da bi imao neparan broj. To je bilo pitanje za njeg. Mogu ja da odgovorim, ja ne bi nijednu skinuo. A koliko imaš tetovažu? Pa pola tela. Znam kad si upoznao Biljane roditelje da su bili jako... Nisu bili veliki fanovi. Pa kako dođe Zet, brate, tetovaže i pirsing. I ima 12 godina. Nema 12, ali ima 18, 19. Ali i dalje... A kako bi ti reagovao da ti čerka da je iz tetoviranog? Druga su vremena, znaš. Okej. Ali jel bi bio blagonakon? Pa morao bi malo u sobu da se smiri. Okej. Ajde, proću sad. Još dva udarca. Ajde, još dva. Ajde da dobiješ jedan. Čekaj, ovo je stvarno. Ovo je stvarno. Čekaj. Ovo je baš bilo... Serviraš baš dobro. Što imaju kjeca iz fizičkog. Stanite. Ali stvarno sam se zezal. Ajde, daj još opet. Šta smo neki? 2, 4, 6, 8 može. Aha. Da si mogu da biraš neki drugi sport, koji bi to sport? Ne, samo ovo da kažeš, molim. Ne, ovo ne bi... Teo sam tenisa, sam mislio uvijek da je to malo, nije mi muški sport, tenis, jer tu nema kontakta. Pa ne, pogledaj kao preko mre, kao povredi se ti, šta se pre... Jel te udario neko? Nije. Ja u rukometu tu... Igrao bi košarku ili futbol, tu ima para. Pošteno. Imaju tenisu, ali vrati, to mi nekako... Nežan bio sport. Ajde, možda ću jedan bod. Pa pusti me! Evo, vrati! Bar jedan, bar jedan. Koje mi je ostalo pitanje? Jedan! Najveći blam iz detinjstva. Najveći blam iz detinjstva. Ne znam iz detinjstva, ali sa teniskog terena se sećam. Da sam jednom toliko bio vrućina, putovanja, jet lag, ovo ono, da sam počeo... Počeo je meč i stao sam da primam servis, a nisam imao ni reket ni loptice za sobom. I stojimo ovako i... A držiš se? Držim, kao reket, u stvari ne držim ništa. I protivnik me gleda i kaže, hoće da se vratiš da uzmeš nešto. I ja tek onda vidim da nisam ni reket imao. Ni iz detinjstva, ali... Svaka čast! Ej, sad ću ostavljamo ovo. Tijana, može jedna pesma? Može, naravno. I da nastavimo si. Ajde. Može. Šta da kažem majci kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim? Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastužim, da je bol ne pričinim? Šta da kažem ocu što me nema, da zovnem u dom, da mu skratim? Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim? Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene
sada sprema. Daleko negde sam, put bez povratka. Vaš sin se sada sprema. E, hvala lepo, jako lepo, uživo malo klavir. Izabraćete neke muzičke želje toko večeri. Predsjedniče, evo, uveli smo i druge goste, pa ja sad mislim malo da pređemo i na neke, evo, reklame i napravili ste sjajne reklame za, za ovu kampanju. Pa, evo, mislim... Ajde da vidimo jednu. Da vidimo, da, jer ipak nađi ova fora sa dvojnikom što ste napravili, stvarno mislim da nigde nije urađena i čestitam originalnosti. Hvala. Pa, hajde da vidimo. Dobar dan, dame i gospodo. Ko ste, vi ste? Ja sam predsednik Srbije i imam jedno veoma važno saopštenje. Mate. Šta radite ovdje? Rekao sam da ništa ne potpisujete. Želim vam sve najbolje, vama i vašim porodicama. Živi bili, živa Srbija. Ove! Nije, nije taj video koji smo mi snimili, ali krajnje simpatično mi svi izvinite. Samo me, izvinite, predsjedniče, ali Mucek da je... Vaš dvojnik ovde, molim vas, izvolite, dobroveče. Dobrodošli. Dvojniče, izvolite. Nadam se, evo, izvolite ovde. Dvojniče, nadam se da ste ovaj, imali prilike da upoznate ove ljudi ranije, ali... Hvala. Prvo da se zahvalim na svemu što ste radili do sada i na društvenim mrežama i mnogo ste mi simpatični, ovo kažem uživo ljudima. Mogu da vas pitam, evo, javno, kako ste došli na ideju da snimate te vide? Dobro mu priča. Da vas pitam, dvojniče, je li teško biti dvojnik predsednika? Je li to ima određene ono, i prednosti i mane? Sa to osoba je A i osoba, osoba B. Ja i dalje nisam siguran ko je ko. Ozbiljno. Znam ja nešto po čemu ćemo da se razlikujemo. A to je? Pa da dokažem, to je kako, kako je bio onaj film? U Orlovskom gnezdu ili tako nešto. Što ne znaš ko za koga radi i tako dalje. Da, to je. E, ali ima nešto što... Po čemu će svi da me prepoznaju. A to je? Pa ja tvrdim da sam ja, Aleksandar Vučić. A da je on kao, dvojnik... Kao neko iz koteci što je bilo ranije osoba, a predstavite se, ja sam Aleksandar Vučić, predsednik Srbije. Evo, ja imam mali kviz. Jel može? Da vidimo. Ajde. Osoba A. Kako vam se zovu otac i majka? To sad ozbiljno treba. Ozbiljno, znači treba im praviti. I on je to nabubao. Počet, ne znam koja je nabubao, ja moram da otkrim, ja ću doći do toga. I on je ovo nabubao. Kako vam se zovu otac i majka? Angelina i Anđelko, Anđelko i Angelina. Hvala. Koje godine ste prvi put izabrani na mesto ministra? 1998. godina. Malo si mlad za to. Kamera je pod mlađu, znači uživo izgledam starije. Koje godine ste osnovali SNS? 2008. Od kada ste predsednik... 21. oktobra. Kompleta odgovor. To, to, kada sam, ste... to sam ja to da kažem. Od kada ste predsednik SNS? Od 2012. Aha. Vežba celu noć. Posluna, ne znači, koliko kilometara puteva je izgrađeno u proteklih 11 godina? Ja to ne znam. Pa ovo je pitanje za vas. Ja, ja ću da ga ispravim, pošto znam da ne znam. 311 kilometara. Znao sam da ne znam. Nego? Samo u autoputevima i u brzim saobraćajnicama 465 sa ovih dodatnih 10,7. To je samo u autoputevima, dakle i brzim saobraćajnicama. A zamislite koliko je
tek u regionalnim putevima, lokalnim putevima. Tako da hiljade kilometara. Ovde možda evo malo neko... Ok, koje godine ste učestvali u humanitarnoj emisiji Plesom do snova? To je bila 2009. godina. Tačan odgovor. Svaka mu čast kako je naučio. Ne znam ja to. Koliko je dug autoput Miloš Veliki od Novog Beograda do Pakovraća? 128 i negde oko 130 i 137-8. Plus minus 1-2 km. Ovo je meni jako teško. Ako ste pravi predsednik, sigurno imate sendvič kod sebe. Pojao sam malo pre dok smo čekali emisiju. Tako da, nažalost... E, mi uvek imamo sendvič u sebe. Jel stvarno imate sendvič? Naravno da imam. Ja mogu ja to da vidim. Evo da vide ko je pravi predsednik. E, pa to je to! Ja bih zamolio ljudi iz režije da i meni napravi jedan ovak. Žao mi je! Žao mi je! Pa šta će... Da li je moguće... Predajem se. Da ste na... Dalibore, izvolite sandvič. Dalibore. Veliki aplauz, molim vas! Za predsednika Aleksandra Vučića i... Našeg lažnog predsednika. On nije lažni predsednik. Dvojnika. Imitator dvojnika. Da vam kažem, on je... Pošto je zabavna emisija, on je čovjek koji je nevjerovatan trud, nevjerovatan rad uložio i ni on ni politički istomišljenik, naprotiv, oni su... Možda bude, nadam se, ali svakako je bio protiv. Ali je toliki trud i rad uložio, pristojno čeljade, pristojan čovjek. Za ljude koji ne znaju, on zna tačno kako pomeram naočare. Kad to uradimo ovde, kad to uradimo ovako. On zna kako pomeram ruke. On bukvalno je kompletnu gestikulaciju savladao. Za to je potreban ne samo talenat, već... I trud. I ogroman rad i trud. Koliko sam upoznao, dakle, živi sa suprugom i troje dece u Altini, jedan... na vrlo skroman način i pred njim je budućnost i politička, tako da je on sve samo ne lažni, on je... Ne, to se rekao, pošto imamo taj zadatak na početku emisije, okej. E, ali Dalibore... Ja se izvinjam, prvo svega, predsjedniče, hvala na lepom rečima. Da izađem iz uloge sada. Pa moj, ali zanimljivo ovako, pa zime, neverovatno. Ali ja stvarno ne pamtim da sam vidio dvojnike, da ovoliko liče upravo ta gestikulacija što je rekao. Pred svega, evo, da bih ja javno da se zahvalim predsjedniku na lepim rečima i na trudu koji je primetio kod mene i... Mnogi nisu primećivali moj trud, primetio onaj koji je trebao. I posle 2,5 godine rada na društvenim mrežama, iskreno nisam očekivao poziv, nisam verovao da će se ovo desiti. Na kraju, ja mislim da je ovo vrhunac mog rada i pre svega hvala na pozivu koji ste mi uputili, pre svega da budem vaš gost. Ja kažem koliko ljudi u Srbiji je živelo, živi, rodit će se, a imalo je mogućnost tu da sedne kod predsjedničku stolicu, makar i kao imitator. Tako da, kao što ste rekli, ja se izvinjam, bio je politička opcija, svaka roba ima kupca, tako da vi ste mene kupili, niste kupili novčano, ali vašim stavom mogu da kažem da ste mi prirasli srcu. Mene zanima samo, kakav je taj dio osjećaj kad zvoni telefon, a čuješ svoj glas s druge strane žice? Ja sam se iznenadio kada sam to vidio, ali sad, što se njega tiče, šta se tu dogodi kod ljudi? Jedna interesantna stvar, jer mnogo toga je u našem političkom životu inverzno. Ja sam o tome pričao i sa Jankom. Malo pre ste mogli da vidite, i svi gledalci su mogli da vide jednu stvar. Zašto Janko ne može da izgubi? On nije stvarno udarao lopticu u stonom tenisu, on je gura. On igra najsigurniju varijantu, dakle... Vidi se da nije veliki stonoteniser, ali on gura lopticu da ne bi izgubio poen, zato što je pobednik u duši. On udara lopticu i on ne može da pobedi nikoga na ovakvom stočiću za stoni tenis. Zašto nije rođeni pobednik kao Janko? Janko neće da izgubi, ne može da izgubi, guraće tu. Bukvalno primetili ste, on je ovako vuče lopticu. To je da bude najsigurnija loptica, tek toliko da pređe mrežicu, zato što neće da izgubi. Mrzi da izgubi, to je taj tip. Pa šta je trebalo ja da guram lopticu?
Na ovakvom stočiću samo to. Inače, kad je udaraš, ne možeš da pogodiš 100 metara. Znam, ali ja moram ovog gosta, sve i da sam bolji, moram bi ga pobedim da pusti. Aha. Dobro. Janko neće da pusti nikoga. Janko neće da pusti nikoga. E tako i on. On je verovao u jednu stvar, a onda, kad se dogodilo to, on je samo snimio sa mnom, iako smo mi tada razgovarali onako na velikoj distanciji. Sad smo normalno na pristojnoj distanciji, da je tada baš bila velika distancija između nas. I ja mu kažem, ja znam da vi mislite drugačije i sve to. A onda kada smo to snimili, onaj prvi za TikTok, ili tako bila nešto, za TikTok je bilo, onda su krenuli njega da napadaju svi moguće, pa što to radiš, zašto to, kako to radiš i tako dalje. Onda sam mu ja rekao, i onda je on primetio sam, pa rekao, pa čekaj, ja dok sam to radio kao protiv vas i dok sam vas imitirao, niko mi nije napadao dve godine, niko mi reč nije rekao sa te strane. I onda ljudi kada tek uđu u te cipele, onda shvate i onda tek vide kakva je stvarno istina, a ne inverzna kako je neretko predstavljaju. Ali ja nemam, ja ni tada ni sada nisam mogao ništa da kažem za Dalibora, stvarno jedna pristojna, veoma pristojna porodica i njegov sin radi zajedno u, čini mi se, na istom mestu gde i vi u Zemunu. I još nema ni stalni posao. Ali meni je jako lepa ta priča što je politički neistomišljenici i uspostavi se relacija tako da sve može kad se hoće i lepo komunicira. Samo me zanima ako ja sada pređem na stranu predsednika i budem njegov istomišljenik. Ako on promeni kurs, da ono će da bude moj istomišljenik. Pa dobro, predsjedniče, a možete vi sad njega i dalje da koristite kao dvojnik? Ja sam se to malo sim šar na početku, ono, kao i čitam ono... Da vam ja kažem, ja sam siguran da je bar 30% ljudi u Srbiji od početka emisije najmanje toliko stvarno mislilo da sam to ja. A ozbiljan sam, pa pogledajte ljudi. Mi, ali za ono sličnost je ovo kad gori, neverovatno, ali ipak sad ovako kad se... Još došao u odelu, pa dobro, ja sam onako još došao u odelu, on pa stvarno više liči na mene nego ja kad se ovako obučem. Moja supruga sada gleda ovo i ne zna koga da vodi kuću od nas dvojica. Lep čovek i sjedne s druge strane. Od mene vajde nema, tako da. Nema ni od mene. Pa dobro, okej, tu smo Janko i ja, da vidimo što će, tako treba nešto se pomogne u kući, na to mislim, apsolutno. Predsjedniče, možete stvarno koristiti dvojnika, na primjer, da ga pošaljite na neki sastanak gde vas se ne ide? Ne. Ne? Ne, ne može. Nije realno. Neko to manje važno. Ne, ovaj čovjek će da bude uspešan u životu što god radi, zato što mnogo energije i mnogo rada ulaže, tako da... A pa dobro. Ok, imat ćemo sad prvu rubriku Teško pitanje koja se zove... Jednog dana Ugljene. Da? Ono kad me smene, ubiju, uhapse i sve to, pa kad prođe vreme, pa kad ljudi vide, pa svaki dan to... Ne, ta. Dakle, i kad to sve, kad to sve prođe, pa prođe još 7-8 godina, eto prilike za njega, onda će narod da se seti kako je sve bilo. Tako da... Imate jedinstvenu priliku umjesto vas da poturite mene. Kad je neko rizično mesto, situacija, evo ga. Evo prilike za dvojnika. Evo dvojnika. Ja se dobrovoljno se javljam. Odlično. Tijana, izvoli, evo, krećemo, imamo pa jedno teško pitanje. Ko ne smije da odgovore pitanje, mora nešto da uradi. Ili da odgovori na drugo pitanje, ali to je ipak lagano, ništa strašno. Dobro večer od mene, dobrodošli. Dobro večer. Krenut ćemo, predsjedniče, od vas sa teškim pitanjem. Ukoliko ne možete da odgovorite ili ne želite, imamo jedan izazov. A ukoliko ni na to ne možete, imamo drugo pitanje na koje... A šta je taj izazov? Sad ćemo da vidimo. Mislim da ćemo vidjeti na ekranu šta vam ispadne. Aha, izazov je da nabrojite sve nadimke koje su vam dali za života do sada, ukoliko ne odgovorite na pitanje. A pitanje je, ko je iz opozicije želeo da preleti kod vas u stranku, a da to javnost do sada nikada nije saznala? Je li ima takvog ili takve? Pa ima, ali... Hoće da sazna javnost sada? Ne. Onda nadimci. Ko bi se nudio posle toga? Znači, sačuvat ćemo ipak kao tajnu. Znači, sad ja moram da odgovaram, pošto nisam odgovorio. Da, pa neke nadimke kroz život.
Ili mogu da vam pročitam drugo pitanje? Ili drugo pitanje. Šta je problem u nadimcima? Od Alek, Aca, Saša, Vučko, Frfljavi. Znaš da nisam primljen na radio? Moja životna želja bila kad sam bio klinac, osim naravno da budem košarkaš, pa nisam uspeo, bilo je da budem sportski komentator. Ja sam znao sve. Od Ive Tomića iz Zagreba, Mirka Kamenjaševića iz Sarajeva, do svih naših, imitirao njihov glas, što mi je teško išlo, jer su, kao što znaš, imali fantastične glasove i Marko Marković i Jordan Ivanović i sve legende. Pa umeo sam nekada i Vladanka Stojakovića. Sad mi je bez veze Milojka Pantića kad vidim u šta se pretvorio. Ali to sam želio. Otišao sam na neku audiciju u Radio Beograd. Ali su oni tada imali školu da moraš da govoriš sve apsolutno pravilno, gde ne sme da postoji... Znam, ja sam radio radio, znači, znam šta je to. To je neverovatno nešto. I pošto ja imam, šuškam s ovim S, Š i tako dalje, ajde, mali, beži kući, nisi ti za to. Danas bi vas zbog toga primili, zato što biste se razlikovali od drugih. Ne bi to bio, svakako ne bi to bio uslov da nekoga primiti ili ne, ali u to vreme oterali me odatle, oterali me s pevanja, sviranja, svega, tako da, znači, to je bilo. Bilo je, kako, šta je još bilo? Sad je pederu, sve što okrenete, tako da... Znači, sad okay, dovoljno. Sam svih setio. Dovoljno, hvala. Dovoljno, dovoljno. Dalibore, da vidimo u stvari prvo šta je izazov ukoliko ne odgovoriš na pitanje, ali iz tvoje perspektive, ne iz uloge. Da, tvoj, da budeš Dalibor. Tako je. Skin naočar. Tako je, možeš. Dalibor inače ne nosi naočare. Fiskultura. Ne, nosim ove moje dioptrije. Ovaj, ozbiljno? Treba bi da nosim, ali... Znači, odgovarati. Odgovaram mi samo. Oni meni rekao, ja ne mogu da stavim naočare. Kad naočare. Uđem sa naočarom, onda svi govore da sam Vučić i prilazim u autobusu. Ali, nevratno, ako imate istu dioptriju, onda je potpuno neverovatno da ste to poklopio. 0,75, nešto sitno. Moja već. Ok. Stari isti. Polje je bilo fiskultura, morat ćeš da uradiš 10 sklekova, ukoliko ne odgovoriš na pitanje. Odgovorit ću. Pa vidi, sad kad ti postavim pitanje, ne znam da li ćeš da odgovoriš, da li ćeš smeti. Navedi dve predsednikove najveće mane. O, kako će sklekovi da da. Ako treba i 20. Hoćeš 20 komata? Možemo predsednik i ja po 5 sklekova. Pa... Sklekovi bih još i mogao. Ajde. Mana mu je što... Pa ne znam, eto što malo spava i što... Samo što nam to bi se premijerka složila, sigurno. Ne, njih ja maltretiram. Pričala nam je. Maltretiram u jutarnjim satima. Za 5 ujutru i za maline. Ne, za Dačić ima tu, on je... On voli da spava. Ana voli da odspava, ali normalno spava. A Dačić voli malo duže. I sad, naučio je trik. Ja uvek negde oko 20 do 7, 15 do 7 ga pozovem. Ne bih li ga probudio. A on onda navije, lukav, navije sebi sat na 20 do 7, probudi se i sad ako ga ja ne zovem tih 10 minuta, zove on mene. Samo da bi mogao da nastavi da spava. Kao, ej, ajde sad, pošto ne može da se opusti, onda šta ako ga zovem u 7 i 15? Nazovite ga u 7 i 10 sad. A, e, to, zato, to mene, zato on mene zove u 5 do 7, da kaže, da ja prijavio sam se, budan sam, a onda nastavi da spava do pola 10 i onda ide na posao. Tako da... Evo, mogu da kažem jednu manu. Ovaj, po tome se razlikujemo najviše možda. A eto, mana mu je što ne navija za Partizan. Dobre, ja navijam za Zvezdu. Da vam kažem, ja mislim da svaki čovjek, pošto su mi to mnogi na različite načine zamerali, ja sam tako odrastao, time se ponosim, to da menjam neću nikada. I mislim da sam za Partizan učinio više nego svi prethodni predsednici zajedno, što se podrške i pomoći tiče i za Zvezdu, naravno. Ali ja sam odrastao na tom stadionu, na toj tribini. Nikada toga neću da se stidim, ali za sve ste vi ljude znali za koga navijaju. Dakle, nekada ste za Johna Majora znali da navija za Chelsea, za velikog Helmuta Kohla, za Kaiserslautern. Za svakoga od njih ste otprilike znali
Pa dobro, to nije ništa strašno. Ne, pa to ti govori o ljudskoj iskrenosti. Šta to kao, ej, ja navijam za fudbal. Za reprezentaciju. To je kad pitaš ove, ja navijam za fudbal. Ma nemoj, majke, ti navijaš za fudbal. Ja ne navijam za fudbal, ja navijam da pobedi naša reprezentacija i da pobedi tim za koji navijam. E, a kad bi igrali Janko Timsarević i Novak Đoković, za koga biste navijali? Mislim, dok su... Uf, ovo je baš teško. Ne mogu to da govorim, ja... Poznajem Novaka, Novak navija za Zvezdu, ti Janko pretpostavljaš za Partizan. Ali sad on nije zezancija, kao mali za Zvezdu, pa onda za Partizan, pa za Zvezdu, pa za Partizan, tako da sam... Tražio. Kako bre to, majke? Pitao sam se, slušajte, mi svake godine uradimo istraživanje. Svake godine uradimo istraživanje, jedan put godišnje se to radi, ali je veliko istraživanje, navijači Zvezde, navijači Partizana. I sad to je, menja se, ali se menja u okviru 3-4%, u zavisnosti od toga ko je uspešniji. Ali samo 3-4%, to je inače tradicija i to se najvećem delu ne menja. Zvezda, naravno, ima najviše navijača i to je sada negde na nivou 55,9, skoro 56%, negde 34, nešto je za Partizan. Bilo je 53, nešto prema 36, nešto, ali pošto je Zvezda uspešnija nešto poslednjih godina, to se dodatno promenilo na Zvezdinu stranu. Ali... Uvek sam se pitao ko su tih 3-4% koji to mogao promeniti i sad sam video Janka. To su uticaj kao mali zbog dede za Zvezdu. Pa me onda Čale uhvati i kao, ma kakva Zvezda sad za Partizan? Pa ajde za Partizan. Pa onda najbolji drug, ajde opet za Zvezdu, na sever išao, palio baklju. I onda kad si sazreo i ostvario se, onda normalno za Partizan. Ali evo Novakov sin navija za Partizan, a Novak za Zvezdu. Dobro, vi ste sad bolji u košarci. Vi ste sad bolji u košarci. Vodite i u futbalu? Vodimo. Vodimo dok ne igramo s TSC-om. Pa onda izgubim 4-0 kod kuće, ali ne mogu sad da se nerviramo. I dok ne dođe Zvezda. I dok ne dođe Zvezda, ne mogu, to je nerviramo, ali nema veze. Svi živi i zdravi, ja sve te ljude volim, sve su to naša deca, braće i prijatelji. Samo je mnogo važno što je Partizan uspešan u košarci. Mnogo važno za zemlju da imamo dva kluba. Da se svake nedelje čuje Beograd, Beograd, Beograd i da se igra u Beogradu. Oba kluba kad organizuju utakmice, to je najbolja atmosfera u Evropi. Na stranu navijačke strasti, ovako ili onako, to je super stvar za zemlju i to je ono što je dobro. Janko, ti si nam sledeći. Samo da vidimo šta je kazna ukoliko ne odgovoriš na pitanje. Kazna. Ovo je izazov. Kako nije... Da odabereš klub. Jedno kazna kad sam ja. Evo gimnastika. E, pa nije teško. Morat ćeš da ponoviš tri brzalice. Ukoliko ne odgovoriš na pitanje. Za mene što ne znam, četiri slova u azbuci će biti... Pa uvijek imamo te kosme. E sad, pitanje je, navedi jednu stvar, bar jednu, koju radiš konstantno zbog koje tvoja supruga šizi. Dolazi kući. Sad jednu da naši. Bar jednu, evo izdvojim. Ne moraš jednu, možeš i više. Ajde ovako, da se ogradim. U poslednje vreme, pošto menja, jednom nedeljno se menja, ja vam pa da spoznam šta je u tom trenutku. Dobro, to je normalno. Najviše šizi kad ona meni nešto kaže, a ja to ne čujem ili ne prihvatim, i onda dođem posle 5 dana, 7 dana, mesec dana i kažem, ej, na šta mi je rekao drug, prijatelj, i šta sam sam saznao. Ja je razumem. A se sećaš da sam ti to rekla još pre mesec dana? Ne sećaš se, tako. Ti mene slušaš. To potpuno razumem i podržavam. To je sad modi u kući. Samo sad zvorate pitam, sam si rekao koliko si kilograma nabacio od kada si prestao da se... 10. A molim te, reci, ne vidi se. Ne vidi se, stvarno se ne vidi. Plus kamera dodaje. Ne, ne, pazi, kamera dodaje, tako da... Da, ja nisam debel, sve mi kamera dodaje. Ja sam debel, ali sumnjam na hranu. Misliš? Subljam na hranu, ne, ali dobri smo, okej. Nemoj da kriviš praznike jer tako si od avgusta, to je to. Ali apropo, samo da se nadovežem za predsjednikovo nespavanje. Ja stvarno čuo, ljudi puno pričaju i svašta pričaju. Ja sam zaista hteo, bilo je pre možda nekih mesec dana. Vraćao sam se iz Bangkoka i neki let mi je bio otkazan, ne znam šta je bilo. U svakom slučaju imao sam neko ludačko sletanje u Beogradu, 4:30 ujutru. Kad sam i predsjedniku poslao poruku sa pitanjem za nešto. U 4:35 sam dobio odgovor. Jer ja do tad nisam to video na delu, svi pričaju i kolegi. To je zato što ja imam inače visok pritisak i lošije spavam, pa...
onda sam budan. Kako kompenzujete to? Mora da se spava. Mene Zoran Janković, gradonačelnik Ljubljane, super tip i strašno sposoban čovjek. On mene tri puta nedeljno zove između 5:30 i 6 ujutru i tako. To je vreme kad razgovaramo. Između 5:30 i 6 ujutru? Da. Top. On je toliko vredan, on svako jutro ustane u 5 sati i između 5:30 i 6 nas dvojica razgovaram. Svaka, pitajte njega. Pa on je mnogo pametan. Od njega možete mnogo da naučite. Čovjek koji je od Ljubljane napravio, od malene Ljubljane, da me pitate zašto ljudi idu toliko u Ljubljanu i zašto je toliko veći turistički centar nego Srbije, nikad ne bih umeo da objasnim, nikad ne bih razumeo, ali on to napravio. On je to uspeo da napravi i za to kažete kapa dole. Beograd tek sad polako pristiže. On je bio srećan zbog Beograda na vodi. Ja sam srećan kada on to vidi i razume šta je to što radimo i onda od njega čujete milion stvari koje su gradu potrebne, kao što je sad ponovo imamo Sava centar za kongresni turizam. Ne možete to da napravite ako nemate dobre sale, dobre hale i zato je važno da imamo novi sajam potpuno da možete privučiti ljude. Tako da, slučajno ustajem, ali zato ranije ležem svakako. Tako da. Okay. Tijena, da vidimo prvo, pre nego što ti postavim pitanje, šta je... Prvo kazna. Tako, prvo je kazna. Da. Da vidimo šta će da ispadne. Različite su kazne. Mustaći. Aha, mislim da ćeš morati do kraja emisije, ne, do reklama, ne do kraja emisije, da nosiš brkove. Bolje odgovori. Bolje odgovori, svakako. Mada ne bi ti loše stali brkovi, realno. Istina. Majke mi. Tijena. Tijena, gledam, da. Tijena je šarmantna i... Može i sa brkovima, tako je. Ne. Za koje dve osobe sa estrade možeš da kažeš da su ti pravi prijatelji, a sa kojom nikada ne bi ni kafu popila? Krenimo od prijatelja. Pa iskreno, ja se jako slabo družim, da kažem, sa kolegama, koleginicama, da se privatno viđamo i to. Sa svima sam dobra i ni sa kim nisam u fajđi. Nemam nikad, da, to stoji. Ali ajde da kažem da se, ako gledamo pevačice, najčešće čujem sa Barbarom. Pro? I sa... S kim sad čujem? Neki kolega možda? Slabije kolege. Možda recimo... Pa s Vuk Bobom se čuješ. Aleksandar Modenović, recimo. Pa da, Aleksandar, i s Vuk Bobom se čuješ svaki dan. Ali ne gledam to, da taj nije imao baš prijatelj. Sad ste prijatelji. To je sa povlasticom. To je najbolji prijatelj. On je super. Jeste? On je super. Vuk. On je naš. Da. Eto, Vuk. On je naš. Za Tijanu ne znam, a za njega znam. On je naš. Mora i Tijana, nema šta. On je naš. Tijana, ali vidi, ova moja ideja da pevačice imaju brkove, možda uopšte nije loša fora. Znaš, ove male brkove, ne velike, čisto male. Pa nema potrebe ovako. One, ovako. I, brate, ono, svi dolaziš, sve je zgodna, lepa, ima malo brkovi. To ćeš gledati. Pa kao cirkuske, one, bradata žena. Dobro, ja tu imam malo te male ekstremne turističke. Iskreno, ja to pitanje jako mrazim, kim kao ne bi pila kafu, ali iskoristit ću malo pre ono što sam čula, da ti ne piješ kafu, tako da ću reći sa tobom. Samo ne pila kafu. S tobom ne bi pila kafu jer je ne piješ. Ja pijem kafu, nego si ja zezu da se sarapa, ja ne bi popila kafu, nego možda čašu vina, na primjer. Ja ću to iskoristiti. Sa tobom i ja to... Sarapa je super lik, on rakiju voli. No, naravno, rakiju. Kako kafu se sarape tiče, ali normalan, dobar, narodski čovjek, bre. Naravno, to si ja naš, pa ko kolegu sad da stavim, nema, mislim da sad ne, ali u redu, ti ja ne jasno mi, nećem popiti kapu, sve jasno kod nam, okej, nema problema. Sve u redu. Rekog ti ja, Ognjene, Vuk je naš i nemoj si igraš tu. Ne, okej, ja sam samo, mislim, okej, ne rekao, nisam ništa rekao. Kafa ne, kafa ne. Okej, jasno kod nam, hvala. Hvala, to je to, možemo dalje. Važi, mislim sad. O mnogim stvarima se zna manje više, a da nas predsjedniče, ja malo ispitam o košarci. Ne znam koliko ostali znaju to, može par nekih da vidim koliko poznajete. Tvoj scenarista je sjajan, odlično zna košarku. Jel da? Strašno zna košarku. Znam i ja, ja sam meni pomogao. Evo, samo par, evo, šta znači fade away? To je... Imaš tu sad, to su najteži šutevi, to je kao... Michael Jordan u skoku unazad, dakle imaš i step away i fade away, ali to malo pogađa, to je van balansa i svega drugog. Pa Jokića... Jokić je poseban, ne zato što je našu listu podržao, već je... Jokić ima nešto što drugi igrači nemaju.
tu ima... Ima dva brata koji ga gledaju s tribina, ne smije koji šta kaže. Ima dva sjajna brata. Ima porodicu koja se drži na okupu, koja čuva se, koji se paze međusobno, koji se vole beskrajno i to je posebno za poštovanje. Prava srpska porodica koja je napravila ogroman uspeh u Americi. A on ima mozak, on ima... To nije samo do fizikusa, to je nešto što se retko rađa. I on i Luka Dončić. I nije Michael bio najveći zato što je, ne znam, igrao bolje odbranu od Pippena ili imao bolju ruku od Kera ili ne znam što nije. Ali imao pobednički mentalitet i zato jeste najbolji svih vremena. Kao što je Jokić danas najbolji što god oni govorili. Bez obzira na to što mogu da pronađu igrače sa boljim fizikalijama, takav da, on je to moć zato što je te fizikalije preokrenuo da u svoj korist da, eto, neko kog bi rekao da nikad, da ćeš ga lako zaustaviti, ne možeš. Ima nešto što mi je Miško Rožnatović jedan put rekao što ja nisam znao. On ima prste, on ima tako mekane prste za igru odbojke. Dakle, neverovatan osjećaj za loptu. Neverovatan, to je... Ok, evo još dva. Ali je i veliki mit, ako sve da se nadovežem, da on kao ne radi. Jako često na društvenim mrežama ide kao ostali, treniraju, vežbaju, a on kao cirka pije. A kakvi ljudi, on danonoćno radi. On radi kao pas. Danonoćno radi. Mislim da je bio video prošle godine da u toku play-offa kad su pobedili, on je u teretani odrađuje neke vežbe. Ma ne može tamo, tu nema tu prostora za... Jeste, on je jedan od, ako ne i najpametniji košarkaš svih vremena. I osjećaj ovo što je predsednik rekao u prstima za igru, za play. Ali mukotrpan rad 100%. Evo još dva. Šta je pick and roll? Ja otprilike znam šta je pick and roll. Znate vi, mislim, pošto ste završate trenersku školu, moram proveriti. Pick and roll, znam šta je. To su osnovne stvari u košarci, ali to se kod nas na srpskom jeziku kaže 2-2. To obično igraju bek i centar, pa se centar otvori ili bek protrči, a imate sad i pick and pop, to je podverzija pick and rolla, 2-2 na trojici da ostavite igrača da može da šutne. Ovo je sad već prošireno moje znanje. A šta je, ima ovdje raznih izraza, ono crossover, floater, banđa, cigla, neka ludila, šta je niski post? Dobro, tako kad se spusti dole na niski post, zavisi, mi smo nekad spuštali na četvorku i na peticu i bodirogu ili ne znam koga, pa dole ga spustiš bliže košu da igra. Aha. I to... Kada nekog iz bekovske linije u stvari povučeš? Pa to kad imaš prednost, imaš tu i takozvani mismatch da imaš visokog na niskog igrača, ali to je kad hoćeš da oslobodiš stranu ili pustiš ga dole priblizu reketa da igra, da može da odigra 1-1 i tako nešto. Više nego dovoljno. Evo da vas pitam, kad su nešto skočarke, koji 12 biste selektirali za olimpijske igre? To je posao selektora Pešića. Ja nisam... Pa nisam, ja... Koja bi nam bila prva petorka, evo, paša mi, še moram 12? Jel su to Jokić, Bogdanović? Nema u košarci više prva petorka. U košarci igra 12 njih. Rotacija je važna, zato što nekad morate da igrate tvrđu odbranu, nekad morate da igrate sa većim napadačkim potencijalom, zavisi od protivnika i tako dalje. Ali moramo prvu petorku. Pa ne mogu, zato što pitanje da li Jokić igra samo peticu ili možete nekad da probate da igra i četvorku. Dakle, ako igra samo peticu, onda nema Milutinova koji je za mene najbolji evropski centar. Dakle, ali kako kažem, to je... Dobro, evo nek igra Jokić četvorku, Milutinov je petica. A teško je to da igra tako, teško je da se igra tako, ali... Zato što je teško njima dvojici da, iako obojica dobro brane pik i izlaze visoko, teško je to odbraniti ako protivnik igra sa više malih igrača. Ako igra sa small ball, onda je to problem. Tako da nije lako. Komplikacija, pitala. Nastade, okej, ja da ne pitam onda. Više nije nego dovoljno. Imam još par... Ali ako Jokić, a verujem da će igrati, ako ne bude bilo kakvih problema sa povredama, ja očekujem najbolju utakmicu svih vremena između nas i Amerikanaca. Jer tada Nemci, koji su strašno jaki, ali i mnogi drugi koji su strašno jaki, ne mogu ništa Srbiji. I očekujem utakmicu svih utakmica, najbolju utakmicu možda svih vremena, najkvalitetniju svih vremena.
Amerika-Srbija. Na finalu Olimpije. Kad bi Dončić igrao za nas, onda možda da. Kad bi Dončić prešao da igra za Srbiju. Pa prejaki su Ameri, pa nekako pošao prvu postavu, sačuvaj Bože. Pa to je... Ameri su prejaki svakako. Kogod bi nešto rekao, i dalje su oni jači od nas, ali ako igra Nikola, ako igra Bogdan, da nisu povređeni, ako igra Vasa, na pleju, dakle, i sa svim ovim momcima koji su sad igrali ovako sjajno, nije to laka utakmica ni za najbolju američku selekciju. Iskoristite se dotakli sporta, Janko, iz tvoje bogate karijere, šta ti najviše pamtiš? Mislim, šta su ti bili onako momenti? Mene je strašno nervirao što je volao da igra na pet setova. Ne možeš čovjek završiti da dobije 3-0 ili 3-1. Žalost, Pešnice nisam volao uopšte. Ali da tako se zadešao. Dobro li si kuburio s tim povredama? Znam da si ti to zaista... To pred kraj. Da kucimo danas, stvarno, u toku karijere nisam bio mnogo povređen. Zadnjih 5 godina, 8 operacija je bilo... Ajde sad da ne kukam. Bilo je malo teže. Za mene, i to sam rekao, što je jako čudno, najlepši moment u mojoj karijeri je u stvari bio kad je neko drugi pobedio meč. Kad je Viktor Trojicki donao Srbiji Davis Cup. I to sam rekao kada sam se opraštao tenisa pre 4 godine. Ja lično svoj najveći uspeh smatram što je Srbija te godine zajedno kao tim, da smo apsolutno svi, po najviše Novak, doprineli tom osvajanju Davis Cupa, ali jako... Jako čudno, i ovo sam rekao pre 4 godine u Štokholmu na opraštanju, na mom poslednjem meču, da možda malo neobično, da najlepši moment u mojej individualnoj karijeri je bilo kad je neko drugi pobedio, a ne kad sam ja pobedio, zato što je Srbija osvojila taj Davis Cup. Ja sećam da Dori Novak kada je krenuo da osvaja i da bude apsolutno dominantan, ti on ste uvek imali tuge mečeve i ti si pobeđivao. Pa, manje dosta. Dobro, jasno, ali nije bilo lako nikada. E, čekaj, pa ne radi on u Danasu ili ne znam gde, bre, pa nije, on je, bre, normalan, bre, čovjek, bre, pristojan čovjek, pa zna on šta je Novak osvojio, sad će... Ne, kaže, samo da se sjeća da su uvijek bili mečevi... Jesu, zato što smo odrasli zajedno i onda mi svi na Novaka, pogotovo u tom periodu, nismo gledali... kao i ostali igrači, zato što si ceo dan s njim. I treniraš s njim. I dobijaš ga na treningu i na sparingu. I onda kad se to desi... Da ti vetar u leđe i ne... Jednostavno, pozitivna misla, pa čekaj, stani, ako je ovaj prvi, pa mogu ja da budem 10. Ili 8. Nije to baš tako. Ne, ne, okej, baš mi... Ali, stil... Izgubio sam 6-7 puta, dobio sam 2 puta, ali stilski smo, da kažem, odgovarali jedan drugom kad smo igrali. Pa eto, to sam te pitala. Dalibore, prema što pitam tebi Tijanu i da čujemo jednu pesmicu posle. E, onda imam malo još da ispitam predsjednika. E, ovde ko bude pogodio ovo što bude postavljao, od mene dobija nagradu. Koliko ti se promenio život, Dalibore, i kako sada izgleda neka tvoja svakodnevnica? Pa, u principu, izbegavam da izlazim na ulicu. Šalim se, pa promenio se u neku ruku pozitivno, u neku ruku i nije baš... Lepo mu je na Altini, na Altini ga pozdravljaju, kad uđe u centar onda je malo teže. Pa ne, mislim da će to vremenom sve doći na svoje, tako da... Mislim, i do sada su nas smešali, bilo je tu pozitivnih reakcija, neki ljudi koji su, što kaže i predsednik, kad smo pričali malo pre... dobronamerno gledali na mene, sad mi gledaju malo nekim drugim očima, ali kad budu shvatili da je to sve stvar jedne dobre zabave i jedne dobrog druženja, shvatit će da greš. Ali ono što je zanimljivo, Dalibor je koristio, ja vam neke snimke, ti si kao predsjednik glumio u jednom slovenačkom filmu, glumio si predsjednik. Zna predsjednik za to? Ne znam. Pa to je bilo prošle... To je bio predsjednika u slovenačkom filmu. Vas glumio. U jednom slovenačkom filmu. Otvarao si veče Srbije u Makedoniji. Jeste. Znate za to?
Ne, ja sam vidio nešto drugo. Pa on živi život baš paralelno, da, da. Da spomenik Vuku Karadžiću, da. Da. To, i to? To sam vidio. Đorđe Polevski. Samo što nije spomenik Vuku Karadžiću. Ne, delovo ima ko brkuje, pa sad kao... Znači, viđali smo te na raznim... Ja sam vidio neki video gde si ti... Jeste, to je, pozvali su me. To je bio najgledaniji film u istoriji slovenačke kinematografije. Pr. Hostar se zvao. Ljudi su od nekih klipova sa YouTube-a napravili ovaj film koji je pre 5 godina ono razvalio sve gledanosti. Sad ovaj drugi deo je bio. Prošle godine u decembru je prestao sa emitovanjem u bioskopima za slovenačke uslove. Ja mislim 600 ili 700 hiljada ljudi je to videlo u bioskopima, tako da je sad dobio... Je trećina države. Da, to je kao kod nas rang sada ljudi koji gledaju su Tomu ili itd. Neke filmove koji su najgledani. Tako da, bilo je dobrih reakcija. Nisam imao tu neku veliku ulogu, ali eto... Špećenika čeče, pa dobro. Nema ništa jače. Ali uglavnom, bilo je zanimljivo. Uglavnom, tu smo, bili smo ja i Tile Natlač, koji je inače sjajan njihov čovjek, tamo je humorista, koji je inače pobednik njihovog šova Tvojice zvuči poznato, violončelist koji je glumio slovenačkog predsjednika Pahora. I onda smo nas dvojica smo tu htjeli malo da rešavamo. Evo, sad ćemo da pogledamo te inserte, prema što pitam Tijanu čuva pesmu, otvara nam je Gorki bar, da poslušim Gorkim listom, ko želi, naravno. Dobro večer, izvolite, izvolite, poslužite se, ko želi. To su ove trave, to je lekić za stomak. Da. Hvala lepo. Ozbiljno. Jel možemo da pogledamo onda te videe, pa evo da vidi predsjednik Vučić da vidi šta radiš ti kad on... Ne znam šta ti radiš. Uzet ću ja za Janka, ne vrenite. Evo ja ću mu da. Vapšo. Eto, jel predsjedniče, možda vidimo ovo šta je? E, nije, ovo je stvarno gorki list. Stvarno je gorki list. Ja sam mislio da mi ne vode da mi... Stvarno, pregledana je plaka, sve okej, nema problema. Ne znam se, ja sam... Ja s Jankom hteo da se kladim, bio sam siguran da je voda. Da je voda. Nema ovdje. Ajde, vidimo, predsjedniče, želi. Da vidite šta radi Dalibor dok... Ajde, ajde vidimo. Ajde vidimo, šta se radi Dalibor, a da predsjednik ne zna. Iskreno, kada se obraćam u Srbiji, ja sam navikao na pauze koje traju po desetinama minuta. Neću joj kažem satima da mi aplaudiraju, nešto je to mršao, stvarno bih vas zamolio ako može još jedan jači aplauz, ipak je ovo posebno večer. Mogu da kažem da je veliko interesovanje vladalo za ovaj događaj. Neću preterati ako kažem da je na stotine hiljada ljudi ostalo ispred hotela koji su htjeli da uđu večeras ovde da prisustuju ovoj večeri, ali evo to vi koji ste ovde, ste srećnici i ja vam čestitam na tome i zahvalan sam što ste došli večeras. Sam dolazio ovde, pitali su me mnogi predsjedniče da li ste umorni, kako ste putovali. Da ste me ovo pitali pre samo 10 godina, rekao bih da sam se umorio, da sam putovao dugo. Međutim, sada Srbiju i Makedoniju veže fantastičan autoput. Možda i najmoderniji autoput u istoriji ove dve zemlje. Ovo je jedan video, sad vidite predsjedniče, ima ih 2-3. Dobro, šta ćemo sad vidjeti? Ne znam šta je pored... Ajde vidimo, imamo dva. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Dobar dan i srećan rad. Perfetto! To su bile razne te imitacije kroz vreme. Ajde, sad nastavimo ovo što sam teo da pustim predsjedniku da vidi. Gde si bio, šta si radio? Južni bratom, Srbijance, kako se žura preko nas.
Ja se opravičavam, da li još trebate moje usluge? Atko, bi me tim rozem naučio vaše kolo. Kaže Borat da bi htjelo da naučilo biciklu. Nije se svršio. Volema šest poznam, to je pa počni zora od Magnifika. Kakav je Magnifiko? Jugoslovenačka pesma, ovo je srpska narodna pesma, nastala pred 100 godina. Ne. To je Bokar, autotona, slovenska viđa. Čekaj, poki ti mene obtužiš da ja lažem. Jeste znali za ovo? Ja to u prvi put vidio. I ja prvi put vidim. Pa je li ovo Dalibore, ovo je taj film koji je bio najgledaniji? Da, taj isječak iz tog filma. Isječak iz tog filma. Ja. Ali u pravu bi je srpska narodna pesma. Dobro, ali moraš da obavisliš predsjednika o takvim stvarima? Maja. Ta se nismo poznavali. Aha, to je to, okej. Okay. Znači ovo je potpuno... Nema ja slobodu da snimam. To je valjda normalno. Da svako radi šta hoće. Okej, okay, ja sam, pošto si, supruga ti se zove Ljiljana. Jeste, tako? Supruga se zove Ljiljana, ovim putem je pozdravljam. I smo, da zamolimo Tijanu da po jednu pesmu za nju, može? Može, evo. A ja spremam onda za pitanja, da vidimo koliko je naš predsjednik, a vi ovdje poznajete geografiju našu, neke cene na... Ja sam hteo samo da znaju ljudi, ma u cene se ne razumem. I osim onoga što moram zbog osnovnih stvari, ali za geografiju, istoriju i srpski sam hteo da se prijavim u... Sa Miloradom. Sa Boterom. Miloradom, za, pa da, ali da se takmičimo samo u tim oblastima. U svemu drugom je on bolji. A onda i on je to prihvatio, nažalost, negde otišao u Ameriku, pa... To bi bilo mega zabavno da vidi. Pa što da uradi to kad se vrati? Pa može. Što da ne? Ako ne bude ljudima dosadno, možemo. I to stvarno da postoji neko ko će postavljati jednom i drugom pitanja da ne znamo. Da. Pa da vidimo. Ali samo te oblasti. To da mi ubacujete biologija... Znači, geografija, istorija, srpska. Tako je. Biologija, fizika, to ne može. Okej. Okay. Sad ćemo vidjeti ovu geografiju. Izvoli Tijana, Dalibore, evo, za suprugu. Za Ljiljan. Ajde, za Ljiljan. Tamar, šta se završi sve što uspustiš? Spremio vam poklon od Ljiljane za vas, Tijana. Nisam. Travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, da cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, da cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu, sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu, sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Bravo! Vidjet ćemo poslije ovog pesma, ako vidimo da si se umalo zapalila na snimanju spota. Pa za malo, iskreno. Pa šta, polite benzina? Pa ne, planirali smo nešto da bude kao voda i vatra i to da se snima onako od ozgo, međutim malo se razlio taj benzin, pa me malo i zapalio. Ali nema opekotina, nema. Nema. Dobro, hvala. Izvukla sam se na vreme. Bravo. E, sada, da vidimo. Ovo je super peva. Odlično. Odlično peva. Ako imate još neku muzičku želju, ono iz kafane ili nekog raspoloženja lepog, koja ima? Koliko hoćeš pusti. Možda znam. Rano je, to ćemo pred Svetog Nikolu, tamo 18. Može. Dan posle izbora. E, ovako, pazite, mi smo pokušali izvučemo neka mesta koja su u Srbiji, jer vi uopšte imate predstavu gde je to. Evo, ja pitan sad predsjednika, a ko može da zna, evo, nek izleti. Mozgovo. Mozgovo je nedaleko od Aleksinca. Nedaleko od Aleksinca, nedaleko je od jezera, ali nema drugde Mozgova, koliko znam. A inače ima mnogo mesta koje imaju iste imene, pa nije lako pogoditi. Da. Azbukovica. Azbukovica ima mesto. Mislim da nema, ali možda grešim. Azbukovica je kao rejon, region, južno od Rađevine, dakle, zapadno od Valjeva i Osečine prema Drini.
prelep kraj. Tu treba da uradimo jedan tunel važan koji bi za 15 km skratio put između Ljubovije i Pecke, Ljubovije i Osečine. To je važno. Ne pričava! Tu sad gradimo brzu saobraćajnicu od Slovca i Ne pričave do Valjeva, do Popučke do Valjeva. Gornje Brijanje. Ima i Donje Brijanje. Interesantno je, Gornje i Donje Brijanje su severni deo Leskovačke opštine, ali je Donje u stvari Gornje, a Gornje je Donje, tako da... A što se ne spoje u Brijanje samo? Pa real. Lepo napravite put i budu samo Brijanje ta dva mesta, da bude Gornje i Donje, da se ne zbunjuje. Ko je Gornje i Donje Milanovac? To su divna mesta, a nedaleko odatle su i Pečenjevce, dakle i Toma i Zdravković i tako dalje. Jel postoji Ražanj? Ražanj je čak opština, to nije... Ražanj je opština u Nišavskom okrugu, ako se ne varam. Ražanj, Deligrad, to je... I Šetka je veliko selo, ako se ne varam. Jel postoji, ako je tu Ražanj, postoji i Jagnjilo? Ali ne tu. A ne tu. Drugi, a postoji Jagnjilo? Postoji Jagnjilo za koje ja znam. Možda postoji tu, možda ste vi u pravu, ali znam za... Ne, ne, ja sam lupio, ja stvarno ne znam gde, samo su mi stavili da postoji... Jagnjilo je kod Mladenovca. Jagnjilo? Da, da, kod Rabrovca. Jagnjilo, veliko, dobro, pravo domaćinsko selo. O, može. Evo i za kraj od ovih geografije, bravo. Ja stvarno, ovo nemam pojma za Brijanje, znam od prilike. Ne pričava. A Buđanovci? Sremsko selo. Za Buđanovce svi znaju zato što smo tu oborili američki nevidljivi avion. Da, baš u Buđanovce. Nedaleko odavde, baš od vas odavde. Pa da, odavde od Šimanovaca nije daleko. Kad krenete ka Nikincima odavde od Šimanovaca, dakle, nije 15-20 km. Ajde, maš. Sad, da li je Pećinačka? Mislim da je Pećinačka opština, nemojte... Pećinačka ili Mitrovačka, nisam siguran. Nisam siguran. Ja tek nemam. Ali je tu, nedaleko od nas. Jesi htio poklon neki krenuo se malo predaš? Da ne bi ljudi mislili, neka oni izmisle, neka bilo ko izmisli bilo koju opštinu u Srbiji, bilo koju okrug. Ja tvrdim da ovo ništa niko nije video. Ne, ne, okej, ali nek pita, da pita bilo ko iz publike pita da ne misle da je nešto. Daj, znate za koje su... Opštinu neku pitajte gde se nalazi, u kom okrugu, okrug, koje su opštine. E, koje su opštine u Braničevskom okrugu? Na najgori okrug pitao. A stvarno najgori okrug je pitao. A što je najgori? Sad ćeš da čuješ zašto. Zato što ima najviše opština. Ja mislim čak 9, 8 ili 9, zavisi kako Kostolac računaš. A inače tu ima mesto Braničevo, što je interesantno. E, pa po Braničevo je to, ja su pitao što je to Braničevski, da. Braničevo, ono se nalazi negde između... na nekoj tromeđi Kučevske, Golubačke i Požarevačke opštine. A Požarevac, dakle, Kostolac kao gradska opština, neku ću da zaboravim. Gradište veliko, Golubac, Kučevo, Žagubica, Krepolji nije opština, pripada Žagubici, Žabari, Petrovac na Mlavi, i moguće da sam jednu zaboravio. Učeo sam, rekao... Majko, mila! Ja ne znam, planove porodice šire da napravimo. Ne mogu toliko ovih... Moguće da sam jednu zaboravio. E, pa, to je baš veliki minus. Kako možete zapamtiti na pamet sve to? Pa, Bože, ima... Ukuca se Google Map, pa vidim. Ne moram sve da znam. Ja mislim da ovo ni Google Map ne znam. Ja sam bio u svakoj opštini i znam svaku. I zato se sad jedem, zato što mi se čini da sam jednu zaboravio. Ako, dobro, evo, ispredit ćemo toliko večer. Jesi htio malo pre poklon neki se krenuo da vadiš? Ne, pa niste, još sam pokažem samo, imam sam radnika, sam uvijek poklon. Ja se izvinjam što nisam spremio svima poklone. O, izvinjam se, Malo Crnić. Eto ga sad, Malo Crnić je gost. Šta si htio da? Interesantno je, ima Malo i Veliko Crniće, a Malo je Veliko, a Veliko je Malo. Kako, kao Gornje Brijanje, Donje, a Donje i Gornje. Pa dobro. To mora da se reši. Kao i Gornje i Donje Milanovac. Donje Milanovac je mnogo severniji od Gornjeg Milanovca. Pa zavisi s koje se strane sveta gleda onda. Ovo ima veze s Dunavom, ovo nema veze s tim. Luda kuća. Ne, ne brineš što ja ovo kao dvojnik nisam znao. A šta si to spremio? Ja si želim što nisam ovo... Da vam kažem, moji savjetnici kažu da imam gomilu bespotrebnog i besmislenog znanja. Nepotrebnog znanja, da.
tako je. Nije, da ono sad da pokažem, to je stvar koja je izazvala puno interesovanja na društvenim mrežama. Postoje samo dve na ovom svetu i neće se praviti. To je prva lutka našeg dragog predstavnika. Sad da li je Dalibor ili ja? Moja sudrža napravila tako. Ovo je inače moja maskota, moj super heroj koji je svuda sa mnom putovala. Gde god sam bio i u Makedoniji, u Crnoj Gori, i u Sloveniji. Gde god sam odlazio, nisam se puno naputovao, ali evo, teo sam da je donesem da bude i sa nama u studiju, ako se ne ljutite. Znači, budemo zajedno. Iako je predsednik rekao u videu da danas je trojica, može biti samo jedan, tako da... Tebi ovdje nisam znao šta da poklonim, ali pošto su moja deca odrasla uz medu, brundu, evo i za tebe jednog medu isto koje je moja supruga pravila. Hvala vam puno, evo, divno, stvarno. Imao sad i kome da da sve i da se igra. Imao sam, pošto smo sad otkrili da ja nisam pravi predsednika, imam jednu molbu, ako može, ja imam jedan dres koji sam dobio. Pa bih sad voleo, ako može, predsednik da mi ga potpiše, da ja imam društvene na to. Veliko vrst. Hvala. Ja ću veći da mi budu. Ovo je moja veličina, ovako gabaritne i... Tako. Pa ovo sad stvarno ekskluzivno. Ali mogao si ti ovo isto i bolje. To ti je dobro vidi, ako predsjednik bude stvarno da se bavio trenerskim poslom nekad, a ne može bude na utakmici, ti može da budeš na utakmici, čovječe. Da taktiku samo sprovodiš, a predsjednik da nije. E, dobro, imam sad da protrčim kroz još neka pitanja predsjedniče. Inače, ovo je napravljeno za 14. rođendan Srpske napredne stranke koju sam ja proslavio u nekom od klipova koje sam emitovao. Zavetlavao nas je na 14. Što sam sklonio sa društvenih mreža, ali zaključno se poslaćujem da vidite. Čak sam i dva puta vama rođena čestito. Mogu da mislim. Srećan ti rođendan, crko da vam da. Nije bilo to lepo u stortu vatrome. Nije baš tako. Nije baš tako. Bilo je skromno u stortu vatrome. I lepe reči. Pa okej. E, par pitanja imaću iz tebe, Janko, i za predsednika. Prvo, par nezgodnih pitanja, može? To je za Janka. Ne, za vas prvo, posleću za Janka. S kojim političarom bi najradije podelili sendvič? Gde baš i sendvič da delim? Imao mi dovoljno sendviča. Ne zove nas džabe sendvičari. Pa to, kao ja zbog toga, evo. S kojim bi najradije podelili, a s kojim nikad ne bi podelili sendvič? Ja sa svima. Sve njih mi moramo da čuvamo kao mala vode na dlanu, da brinemo o njima, šta? Okej. Nije to problem neki. S kim bi se od kolega privat odružili? Janko, to je za tebe. To je za mene? Ne, za predsjednika. Aha, s Jankom. Pa da. Mi se prijatno družim. Dobro, sad ću da te ide prvo za predsjednika, pa za tebe, Janko, okej? Kako zamišljate prvi dan penzije van dužnosti? Pa ne mora da bude prvi dan penzije, ali... Ja sebi sada, kada budem, nadam se, imao nešto više vremena, završim ovaj fakultet. Drugi, ovaj košarkaški. Pa onda neku decu da vodim po Zemunu u Novom Beogradu od 8, 10, 11 godine i to je to. A, to bi bilo su. I još jedno kratko, da li postoji neko od političara s kojim ne pričate? Pa bilo bi razloga, ali neke ne bih pozvao nikada u kabinet na razgovor ili na konsultaciju, ali moram da ih pozovem. Zbog prirode posla, tako da moje da razgovaram sa svima. Da li bih pozvao u kuću, na ručak ili večeru, posle svega što su izgovorili o porodici, o svemu ne bih, ali ne bi baš imalo mnogo ni smisla. Znate, kad vam neko o vašem potomstvu govori sve najgore ili vašim roditeljima, onda ga zovete u kuću, šta je smisao? A da ga zovem u skupštinu ili u predsedništvo, jer ja nekad moram da budem prisutan u skupštini da odgovaram njima ili da oni mene pozovu ili ja njih u predsedništvu, to je naš posao. Pa kom opanci, kom obojci. Hvala. Janko!
Janko, da li si u karijeri imao većeg neprijatelja od sebe? Ubedljivo ne. Ni blizu. Je li istina, moram pitati, to si negdje pričao, pošto isto ljubite igrica kao ja, da ostaneš do 3-4 ujutru da igraš nešto, a da imaš meč, a da ne možeš da prekineš? Nisam nikad kad je bio meč. A, ne. Okay. Ja sam taj deo smatrao jako ozbiljno. Dešavalo se, naravno, u slobodno vreme da nekada zapostavim to vreme spavanja u odnosu na sutrašnji trening, ali kad je meč postojao ili nešto bitno, to nije dolazilo u obzir. Da si mogao... Da si mogao da biraš neki drugi sport, koji bi to sport bio? Ovo će smešno zvučati zato što sam 180 visoka, ali košarka. Košarka? Dobro bi pleja. Volim košarku, pa dobro pleja. Volim košarku, pratim košarku, čak što više, mnogo više nego futbal, ali uvek nekako iza taj Davis Cup sam igrao svoje najbolje partije jednim delom zato što je to za Srbiju, ali drugim delom zato što je timsko takmičenje. Uvek sam se osjećao bolje kada vidim da neko drugi, ovo je figurativno rečeno, gine za mene i ja onda ginem za nekog drugog. Nekako ceo taj tim se osjećao i igrao bolje. Tako da ovo će glupo zvučati da pričam posle tenisa karijera, ali definitivno postavljamo sa timskim sportom. I on je ova ta komasta casual pita, na koju poznatu sportiskinju si se ložio kao mlađi? Koja ti je bila ono kao super? Nisam sportistinju, ali ono kao čaju kutu. Gde sme da kaže? Sme da mogu ovo. Pa pre sme kao... Može ono s 15 godina, pusti to. Pa to pitanje, nešto može 15. Da, pa nešto, ajde do 15. Stavi kako hoći. Ne znam, da li se sreća publika, Deniz Richards, hollywoodska glumica. Suprga Čari Šine? Da. Nemam pojma ko je to. Ja sam sa Mando Fox imao sveća. Nemam pojma, ali verujem da je dobro izgledo. Denis Richards. I dobro, naravno, Pamela Anderson. Pa dobro, normalno. To se ne računa. To predsjedniče znamo. I samo ću pitanje, Janko, kako je izgledao tvoj prvi dan teniske penzije? Čudan mukus. Igra je košarku. Odma, opet glupo će zvučati, odma sutra u 7 ujutru u akademiju na posao. Ja nikad nisam imao taj deo i ne verujem u taj deo. Sad sam se penzionisao, sad ću sve 4 uvis i neću ništa da radim. Mislim da ljudi mnogo lakše podnose različite faze svojih života kroz rad. Jer po meni ne ubija rad, nego ne. Tako da za mene taj deo penzije nikad nije postao. Samo što treba ljudi da znaju da je Janko došao ovde i koliko... Na stranu što voli to što radi, što ima uverenja i čak i u politici ima uverenja i ideju. On je došao s Kopaonika, ostavio je porodicu, samo došao na ovo i vraća se nazad. Dakle, ali nema da zakasni ni minut. Ni minut. Sve je obaveze profesionalno i tu to je čudesno kako ljudi kroz tu vrstu odgovornosti u sportu dobiju navike koje su neophodne da budu uspešni u svemu drugom. Evo, svaka čast. Inači, za vas dvojići nešto zanimljivo malo sportski. Evo, preko što dolazimo do finala samog, predsjedniče, hoćete da se ispitam cene na tezgama ili da mi date čas kako treba se ponašamo u javnosti? Birajte jedno, ta dva. Da mi date neke savjete, ono, možda, da još više mi veruju. Da, kako držim telo, kako da gledam, kako da pričam, ili da idemo da cene na pijaci. Nemoj da nosiš crne naočare, one... Da se oči ne vide. Aha, one ludačke, dobro, sa roletom? Nije samo ludačke, to ljudi vole da nose kad je sunce i tako dalje, zato što ljudi ne veruju onima kojima ne vide oči. To je jedna od stvari koje su ih na CNN-u učili. Ti si recimo na Pinku kao na CNN-u, jedini si koji imaš dozvolu da imaš bradu. Mislim da na tim velikim svetskim kućama je samo izuzetno dozvoljeno nekome poput Wolfa Blitzera ili tako nekoga da ima bradu, zato što opet ljudi hoće da ti vide celo lice. Čak i podsvesno. Dakle, ruke uvek na sto, nikad ispod stola. Moram sto da prebacimo ovdje ovako, dobro. Ajde.
Tad su ti čiste ruke, ne kriješ, ne varaš ništa. Aha. Znači, da mi vide ruke, čiste ruke, oči da mi vide. To je najvažnije. Da se obiješ sutra. I da stvarno govoriš, i da stvarno govoriš ono što misliš. Onda ljudi umeju da prepoznaju, da veruješ u to što govoriš. I to što pričam. Hvala. Hvala, ovo je bilo lepo čuti. Tijana, evo i ovo nešto iskoristiš, Dalibore, i ti. I ti ne možda za neku pesmu, za neki spot. Slušam pažljivo. Pažljivo slušam. E, samo te pitam prego što evo završimo i dijelimo poklone i imam jednu posle za kraj, nešto za vas dvojicu. Je li ti bilo teško taj prelazi žene od sultana sada napraviš neku svoju religiju i svoju priču i ceo fazal koji si izvrta? Ja kad sam ušao, pošto ništa nisam znao, osim što sam mi pokazali fotografiju da prepoznam Tijano, dakle, kaču, žena od sultana. Da, da, da. Kako bre, žena od sultana? Žena od sultana. Ta pesma je proslavila. Jeste, da. I sad, koliko ono... Kaže, to je najveći hit, ima, ne znam, miliona, ne znam čelja. Sto i nešto. 110 miliona. 110 miliona. Čega bre, 110 miliona? 110 miliona pregleda. Na YouTube-u, da. Zna se ko ima druge milione. Mali. Jako je teško, mislim, ta pesma je stvarno fenomen. I ovaj... Ja bih bila srećna da je bilo koja moja nadalaz... A ne, sad ono svesto kao praviš nešto da liči na to ili praviš nešto drugo da... Ne, ja se trudim da svaka pesma bude drugačija. Stvarno, mislim, mi Šaran i ja trudimo se stvarno da svaka pesma bude drugačija i dobra na neki svoj način i da svaki spot bude kvalitetan. A pa dobra, aj srećno, pratit ćemo mi sad u narodnom periodu i to i da nam Vuka pozdravite. Ovo prijateljski reći. Kako god, ja se u to ne mešam, samo Vuka pozdravite. Sad za vas dvojice, za sam kraj emisije. Pošto ste obojice u sportu, mi smo sad stavili, čisto me zanima, tema je za razmišljanje. Pa dobro, Janko je stavljeno. Legendarni sportista Aleksandar Vučić. Pričamo o trenerima. Legendarni potencijalni trener budući i teniser u penziji. Bivši teniser, šali se. Ovo je stvarno... Emeritus. Ali pratite sport, ovo sad vidi. Ovo je više kao ono ljudi kad se skupio pa komentarišemo sport, futbol i to. Dajem vam ovu rubriku ili ili, da po vašem mišljenju mi date... Predlog, ko je po vama najveći sportista svih vremena? Sad ja možda nisam stavio sve, možda to nismo sad dobro složili, ali mislim da će biti zanimljivo i gledalcima i vama ovde da možda izabere. Hajde da vidimo šta su naši predlozi. Da izbacujemo po dve foto. Evo, Usain Bolt ili Michael Jordan? Ja sam odrastao uz Michael. I volim košarku i jako mi je teško, znam da je ovo možda malo, zato što volim više košarku. Ne, pričamo, dobro, iz vašeg ugla, nema šta. Za mene Michael Jordan. Michael Jordan nije čak ni uporedivo. Nije uporedivo? Ne. Dobro, okej, idemo dalje. Michael Jordan. Michael Jordan je sve. Michael Jordan je mozak, upornost. To nije, istrčao sam... Da. Pa i on je NBA digao na taj nivo da je postao svetski poznati brend. Pa bio i pre toga i kada su se tukli Larry Bird i McHale iz Bostona protiv Magica u LA-u, ali to je sve bilo ispod dok nije došao Michael. Da, okej, idemo. Michael Jordan ili Messi? Jordan. Kopiram Janka. Jordan. Idemo dalje. Dobro, mada u futbolu mnogo veća konkurencija. Carl Lewis možda ili Jordan? Jordan. Ostajemo pri Jordan. Ostajemo pri Michael. Okej. Michael Jordan ili Mohamed Ali? Michael. Jordan. Ne, nismo vežbali ovo. Ne, pa znamo, ovo niste... Ajmo dalje. Michael Jordan ili Djokovic? Pa dobro, sad ovo nije fair pitanje. Pa dobro, šta? Pa kako god odgovorit ćemo... Sportski, evo pričamo čisto sportski. Meni je lakše, naravno, da kažem Novak, zato što ga poznajem kao osobu i kao ličnost. I onda ta aura oko Michaela, koji je verovatno za mene drugi najveći posle Novaka, je malo drugačija jer ga ne poznajem. Imao sam privilegiju da odrastam uz ovog dečka. Novak je nesumnjivo najveći srpski sportista i najviše, ne zato što je sada popularan, to će ostati u istoriji i to niko ne može da mu oduzme. Toliko je radosti doneo ovoj zemlji i našem narodu i u nekim teškim trenucima da se to neće ponoviti. I za nas on mora da bude najveći, da kažem, od naših Novak Đokovića, od stranaca Michael Jordan. Nek bude Michael Jordan. Tako je. Bravo. Dobar odgovor. Tijana, ja ću sam da spremim poklone da nam otpeva sreće. Na sve tu pesmu koja ti je važna. Koja mi je važna? Da se otpeva, je li tako? Pa imam dosta lepih. Sultana.
žena od sultana. Nećemo to. Nego šta hoćeš? Ajde to. Neku lepu. To. Tipa. Može Srpkinja. Ajde, pa, da čujem. Može Srpkinja me majka rodila. Može to. Eto, ma znamo što ja deli pokoj. A može i veseli se srpski rode da se nerviraju. Što god hoće. Ali ovo Srpkinja me majka rodila odlično. Odlično, može. Može, bravo. Mili rode, znaš li šta je pravi Zaviri u moju dušu, pogleda. Sva nasmilje i posilje miriše. Tebe voli, tebe želi najviše. I sva nasmilje i posilje miriše. Želi najviše Srpkinja je mene majka rodila Sve da volim ona me učila Sa verom u Boga majka rađala Pa mi duša kao nebo I Srpkinja je mene majka rodila Sve da volim ona me učila Sa verom u Boga majka rađala Pa mi duša kao nebo velika Pa mi duša kao nebo bili večeras. Nadam se da ćemo se ponovo družiti. Delim poklon. Već prošlo. Pa već prošlo, verovali ne, prolete, boga mi. Ovaj, da ostavimo još materijala za nešto ovo i posle izbora. Čekaj, i posle... Dalibore, jesi ti nešto napao naše protivnike ili ništa? Ne treba da napadne. Pa ne računam, jesmo obavili posao ili nismo. Dobio sam sendvič. Drugi put ćemo. Predsjednič, evo... Pa ni za džabe dobio sendvič. Nisam. Evo, naša dajim. Mogu li jednu reč da kažem za protivnike. To je dve reči. Živela Srbija. Predsjednič, Pozori Josip Pančić, Institut za opločanje lekovitog bilja. Poslali za vas čaj od kamilice su poslali. Pa zato što oni mene pitaju, kad god me pitaju koji čaj piješ, hoćete li crni ili zeleni? Nemam bre pojma šta je to crni i zeleni. Kaže hibiskus, ne raste u moje dvorište to. Pa šta će, pa daj mi kamilicu, nanu, hajdučku travu, šta hoćeš, to znam šta je, daj ono što znam šta je da pijem. Šta su, kakva je to moda poslije, crni, on je dobar, a ovaj je super, oksidans, ovaj je ovo, daj bre čaj ko čaj da pijem i hvala za kamilicu. Kamilicu, i dobili ste jedan termos unutra koji možete nositi sa sobom i da se pije, znači fenomenalna stvar. Evo i za vas od gorkog lista. E, ja ovo prvo moram da prijavim Agenciji za borbu protiv korupcije. Narav, evo. Da. Evo i pakovanje gorkog lista za vas specijalno. U zakonima, znaš što je... Jel' tako? Evo, pogledajte kako divno pakovanje. Za nekog negde nešto... Gorki list je dobro piće. Ozbiljno sam. Dobro piće. Hotel Kocka, hit mesto, Vrnjačka banja u martu. Ići ćemo tamo da vidimo kako to izgleda, šta se dešava. Dalibore, idemo. A ti ulaziš prvi, ja snimam. Ti ulaziš, a ja snimam. E, evo ti još jedna stvar, sad gde su mi sad silni ovi moji voucheri, sve mi se ovde pogubilo, imam i Med Team, znači, sjajna stvar, to je bolnica u Novim Banovcima, evo ga, da, ovde, gde možeš, ko ima ozbiljan problem zavisnosti bilo koje vrste da se reši u roku dve nedelje, ali mimo toga ima deo za hiperbarične komore, ove zdrave infuzije, potpuno da se oporavi organizam, evo ti voucher u vrednosti od 1000 €. Svako od vas će dobiti, da. Infuzije, hiperbariče, da
predsjedniče, posle ludila nespavanja, to potpuno vas resetuje. Beauty Queen's House. To neće. Queen's Beauty House, da ne pogrešim. Da, Queen's Beauty House. Izviniče, ja sam zdravstveni radnik po profesiji i radim u zdravstvu, tako da sam u često kontaktu sa pacijentima kojima je ovo potrebno. Ja evo, ovim putem obećavam da ću nekom od pacijenata za koga vidim da mu je stvarno potrebna hiperbarična komora nešto pokloniti ovaj voucher. Bravo. Queen's Beauty House u srcu Beograda. Tijana, za žene sve što požele. Usput imaju neke mašine da te regenerišu podmade, da ti skinu celulit, utegnu, a i čak da ne moraš da treniraš, da imaš pločice. To bi super bilo. Evo, pogledaj, to bi super bilo kad ne, hit mesta, hit postavka, da. Evo mi ovde. A ovo moram da dam Daliboru, a daću i predsjedniku, samo ne znam broj koji nosi, Leon Klompe. Ovo ispod stola, ono, kad se ne radi, majke mi najbolja stvar. Iza meni kažu da sam papučar, tako je. Evo ti izvoli. E, predsjedniče, koji broj nosite? Dalibore, predsjednik ne pravi te greške. Papučar je onaj što pravi papuče, a papučić je osobina. Papučić? Ja sam papučić, a ti si papučar, praviči, tako je. Da, vidjet ću samo koji je vaš broj. Ne znam, to su možda za Tijanu. Tijana, Biota i Tima. Ove su za Vukana. Ne, možeš tu, sad ću vidjeti koje su. Ili su ove za Vukana? A rekoh ja. Može, bravo. Ove su, daćemo vam brojeve, Biota, Intima, znate svi, za sve dame, jedna kapsula dnevno, vaginal, urinarni, srednji trakt, sve rešava, da nešto ne preskoči. Leon Klompe, Biota, primjer, Janko, ovo ću tebi dati, ovo je čudo, dobiješ jedan ekskluzivni paket, 100 dana tretmana, ovo na bazi meda, potpuno ti očisti pluća od svega, zagađenja, bolesti, dima, znači, vrati ih na osnovnu školu, podešava. Da ti kažem, mi treba da se reklamiraju kod tebe, Ognjene. Jel' tako? Ozbiljno sam. S koliko ti pažnje i ljubavi to ispričaš? Pa jeste, pa evo, majke mi, hvala predsjedniče. Svi ti poverujemo. Ali ću uzeti ovih vaših par saveta da se obrije. Kad pričamo s pozorima, obrije se. Možeš brkove da ostaviš. Ostavi brkove, da. E, brkovi. Neki ljudi koji nose bradu imaju taj mesijanski, harizmatični karakter. Pa malo, Isusovski. Dobro, hvala lepo. Da vas podsjetim, Kosma je Residence. Pogledajte na Kosmaju, na 30 minuta od Beograda, u srcu, mislim, te šume i te prirode, tamo kakav kompleks se pravi gradi. Pogledajte. Znači, požurite, raspitajte se, to je čudo. Biće i teniski tereni. Jesu te kontaktirali? Normalno, znači, biće i Janko tamo. Na Jahorini, Snježna dolina, kompleks za sva četiri godišnja doba, gdje možete odmah pored žičare se provesti fenomenalno, a ovdje imaju sav sadržaj koji vam treba, od bazena, spa do bioskopa. I naravno, Ana Life, dragi prijatelji, naša bolnica, opšta bolnica, gdje možete sve moguće preglede da obavite, estetska hirurgija i sve moguće, a naročito obratite pažnju na srce. Srce je bitna stvar, važna stvar, sve to možete kod njih da odradite i obavite. Hvala vam puno na gostovanju, puno sreće u svemu što predstoji. Janko, nadam se da ćemo ponoviti neko druženje. Hvala na pozivu. Tijana, naravno, vidimo se s novim pesmama. Dalibore. I meni treba puno sreće, hvala ti.